Ekipa Novog Sada danas nije bio najkompletniji, izgubili smo 19:3. Ništa drugačije nije bilo kao nego u Bratislavi, nismo bili kompletni, zaslužen rezultat. Borili smo se do neke 4., 5. izmene i onda su krenuli da nas ubijaju. Tako da, više sreće. Vidjet ćemo sutra šta će biti, nadam se da će nas biti više. Dolaze, sutra će doći malo više igrača, tako da nadamo se boljim rezultatom i više udaraca. Danas smo igrali sa Apollo iz Bratislave i izgubili smo 10:0, vrlo loš start utakmice, primili smo 7 poena, 2 izmene, a uz pomoć naših prijatelja iz Teksasa odbrana nas je dosta popravila, tako da možemo reći da je bila dobra, ali zato udaranje je bilo